i uz vas. Instalirajte Android aplikaciju Studija B na vaš telefon ili tablet uređaj kako biste bili non-stop informisani o svemu onome što se dešava u zemlji, ali i u našem gradu. A mnogo toga zanimljivog se dešava u Sportsko-rekreativnom centru Vračar, besplatne škole Aikido. Tim povodom naša gošća Marija Milosavljević iz Aikido kluba Centar. Dobro jutro, dobro nam došli, Marija. Dobro jutro. Ovo je već, možemo da kažemo, tradicionalno besplatna škola za sve koji su stariji od 16 godina, a žele da probaju ili da treniraju Aikido. Jeste, ovo je već peta sezona da mi organizujemo besplatnu letnju Aikido školu. Ono što je zanimljivo, to je da svi koji imaju više od 16 godina mogu da se prijave, imaju mogućnost da pohađaju jedan program koji je napravljen apsolutno samo za početnike i taj program im omogućava da se upoznaju sa Aikidom prvenstveno. Znači, ne toliko neko osposobljavanje da oni nauče veštinu, pošto za 12 treninga nije moguće savladati nešto, već naučiti neke osnovne tehnike, osnovne principe i da probaju nešto, da vide da li ih to zanima, da li žele da nastave to da vežbaju. I cijela ideja je, između ostalog, pošto je sada avgust, ljudi su, neki su van Beograda, oni koji ostaju u Beogradu imaju mogućnost da se besplatno uključu u neku aktivnost, da imaju interakciju sa nekim drugim ljudima, da imaju neku fizičku aktivnost i da vide je li to jeste ili nije za njih. Koliko se često dešava, pošto radite već 5 godina, da i Aikido bude nečiji izbor? Da li se dešava da neko krene u školu i da nastavi da intenzivno trenira i možda uspe u tom sportu? Nama se ovako svake godine prijavi oko 100 ljudi za ovu besplatnu letnju Aikido školu i otprilike nekih 20-30% uvek ostane tokom godine da vežba. Najzanimljivija stvar i ove godine, kao trener, jedan od trenera za vreme besplatne letnje Aikido škole će biti Goran Rošulj. Goran Rošulj je došao na našu prvu besplatnu letnju Aikido školu kao početnik. Pre 5 godina. Jeste, pre 5 godina. Nastavio je sa redovnim vežbanjem i u nekom trenutku se opredelio da ga to jako zanima. Danas ima crni pojas i učestvovaće i na ovoj besplatnoj letnjoj Aikido školi, ali kao jedan od trenera. Kako izgleda taj program koji vi pripremate za početnike? To je program koji sačinjava 12 treninga. Rade se neka osnovna kretanja, polupad, proba se nekoliko osnovnih načina za sklanjanje sa linije napada, nekoliko osnovnih poluga i cijela ideja je da ljudi shvate principe same veštine. Znači, ne toliko ovladavanje konkretnom tehnikom kao što su kada se nastavi sa vežbanjem neke pripreme za samo polaganje za pojas, već neke baš osnove koje mogu da savladaju tokom tog perioda. I ono što je baš dobro, to je što je taj program radio čovek koji je završio fakultet fizičkog vaspitanja i sporta, profesor fizičkog vaspitanja i sporta, koji je glavni trener našeg kluba, koji danas sprema čak i doktorat. I on ima crni pojas, četvrti dan, Radivoje Janković. Znači, to je još jedna od stvari koja je jako bitna za sam program, za samu školu, za naš klub, između ostalog. Dobro, rekli smo namenjeno starijima od 16 godina, je li to neko vreme kada treba da se počne ili možda i ranije? Naš klub se konkretno opredelio da radi sa populacijom koja ima više od 16 godina, zato što smatramo da ljudi treba da imaju određenu dozu zrelosti da bi mogli kvalitetnije da ovladaju tom veštinom. Drugi razlog je, ukoliko se formira grupa za odrasle, onda ne bi bilo u redu da tu trčkaraju dečica i zbog povrede. Tako da iz tog razloga, konkretno 16+, neka gornja granica bi bila možda 45 godina, ali to je ukoliko se niko nije bavio tom veštinom. Da. Rekli smo 12 treninga, danas zapravo počinje prijavljivanje, je li tako? Ne, prijavljivanje je uveliko i već imamo 1.80. Danas počinje škola. Jeste, danas počinje škola, danas se okupljamo oko 28 ispred sportskog centra Vračar. Treninzi su utorkom i četvrtkom od 20 časova i nedeljom od 12 popodne. Ljudi se mogu naravno još uvek prijaviti. Tako je, putem telefona 063-353-402 ili putem našeg maila. U stvari, najlakše bi bilo ljudi da posete sajt, pošto Aikido klub centar, tako da mogu pronaći tamo jedan formular za prijavu. Tako, sve od informacija postoje. Dobro, dakle, čuli ste, ima još mesta. U kojim terminima su, da kažemo, onima koji su zainteresovani? Kojim danima su treninzi? Malo pre sam pomenula, utorak i četvrtak od 20 časova i nedelje od 12. Čuli ste broj telefona, Aikido klub centar, njih internet stranice gde možete da nađete i sve kontakt telefone. Hvala mnogo, Marija. Hvala vam.
A mi vas vodimo na 6. Beogradsku regatu. Ona će biti održana u nedelju 10. avgusta na Savi. Glavni spust je od Makiša do Ade Ciganlija, zatim će biti održan i celodnevni program. Cilj manifestacije jeste da pozove Beograđani i goste grada da siđu na reke, kao i da afirmiše turističku ponudu našeg grada. Očekuje se da Beogradska regata